rešio. Gde si stara baba, eto? Ja nisam baba zemljača za početak. Za početak je. Pa, što je opozicija izgubljena? Cuncvang zemljač, cuncvang, kod gamesa, cuncvang. Nije vidio čovek. Nije vidio čovek, sunce ti paljevi mi. Nije vidio čovek, lako dobije, eto. Pa, dobro, šta sad je, eto, kod gamesa, eto. Tako je prijatelj, Karakan Morijanda, da te govore, eto. Tako je prijatelj, daj mi šansu pa da govorimo, eto. Sad ću vas zatiku, koliko ih igraš? Kako stara, nisam razumeti, nisam razumeti. Pa ne znam, ali izgubljeno mi je pozicija. Jednostavno, nemam šansi. Koje ti je imenjeno pivo, pa veliko, znači veliko. Čupa ruku za Remija, mlada, koja je sad baba, kak sad baba, pričemo o te babi, jete, čekaj se ne blakajte. Čekaj, pridi, kak sad baba, jete. Ne smijem leti s tom zvom pozicijama, pa se lako dobijeno, priđi kraljem i ćušni, gotovo, jete. Gotovo, brate, mi je, jete. Deset jednoče pozdrav, koliko partije igraš. Ova i još dve, jete. Ova, prijatelju, još dve, i to je to, jete. Gde čaj, jete, evo ga, znači, dva reče. Što znači DTCS u DT, nikad nisam znao, stvarno ne znam, stvarno ne znam, stvarno ne znam, kad budem sad znao, javit ću, javit ću. Čekaj, stani ovog da demontiramo, jete. Čekaj, prijatelju, ovog da demontiramo, pa zagovorimo, jete. Nemoj ni slučaj da si predajete. Deki, nemoj ni slučaj da si predajete. Pa zašto predam, prijatelju? Čekaj, stani, zašto da predam, čovjek mora dobije, brate, zašto da predam, jete. Izvini, prijatelju, zašto da predam, čovjek mora dobije partiju, jel tako, brate? Koji sad pa taj čaj, jete? Čekaj, prijatelju, zašto da predam, izvini, malim tako, možda mi objasniš, zašto da predam, jete? Šta treba da napadne plafon, jete? Dama, cijeni tako dalje, naravno, čime se bavite, da pričam malo o tome, jete? Pazi, ovo, stojim lopca ovde, znači, jedan, drugi, pazi, možda zagrem ja nekim pozicijama, dobro? Sad su vati za tiku zemljače, jete? U super, kad bi odigrao C5, D5, dobro? Čekaj, stani, prijatelju, da stavim lopca ovde, jete? Mogu da stavim lopca ovde, pa zagovorimo, jete? Je li, prijatelju, mogu stavim lopca ovde, jete? Jel' ovo je viđen, sad ćemo da vidimo, jete? To ćemo, prijatelju, vrlo brzo da saznamo, da li je viđen i gde je viđen, jete? I zato ga demontira, jete? Zato ga demontira, nisam razumeo, izvini. Izvini, prijatelju, nisam te baš ispratio, F5, moraš da se pomeriš i prebacivki i batiš tu džubra, tako, prijatelju? I batiš tu kantu, prijatelju, koliko se razumem, F4, pomeriš lovca, top F4, tu, tu, dama D6 i pojedem ovde gricko, jete? Ali, sarete, tu te sare, brate, tu te sare, brate, tu te sare, prijatelju, jete? Tu te sare, jete? Da li te toliko sare, brate? Da li te, prijatelju, toliko sare, jete? Čekaj, stani, ovdje žvakicu, dobro? Dve testera, tri bananice, čekaj, stani, ko bre vodi, jete? Ko gde vodi, jete? Čekaj, stani, blako, jete? Čekaj, stani, možda sam, pogrešio sam, treba sam tu, dama D2 sam trebao, i F5 i dama F4, onda vam prebacim ovdje, onda ne bi mi visio ovaj, ali dobro, sad ćemo ga vodimo na more, jete? Prijatelju, pakuj se, blako, jete? Malo finitam, deki, da će za prvi maj, stvarno ne znam, iskreno, stvarno ne znam, jete? Možda idem preko zemlje Srbije, možda ovde, možda onda, možda naš gore, možda dole, ko to zna, ne znam. Vodim ljude na more, nikad bolje nisam stavio, brati. Uzmi DNS stolicu i sedi, brati. Nikad bolje nisam stavio, uzmi DNS stolicu i sedi, jete. Zavrni rukave, pa nemam rukav, prijatelju. Pa nemam rukave. Pa nemam rukave, jete. Prijatelju, samo ću ti reći jednu stvar, ovde si lep. Ovde si, prijatelju, to mnogo lep, baci tu kantu, dobro? Protrli DNS više puta. Ajde, vidi ovu poziciju. Jedna figura ne radi, druga figura ne radi. Ja ne znam, intermajstore, čemu se ti nadaš ovde, jete? Čekaj, prijatelju, tu ću pojedi mi baciš kantu, jete. Uskoro će se skine kaješ, čini mi se, jete. Ko nije bacio lajke, jete? Ajmo, deki, da vratilo reče, sad ću ti nadaš, a to su dve stvari, jete. Reći ću ti nešto sasvim lično, ništa nisi čuo nikad. Kretanje u bloku dok sudija ne vidi, jete. Kretanje u bloku, čekaj, stani, zar to nije u košarci, koliko se ja sećam? U košarci, jel tako je? Mislim mi ne boji, deki, deka, pitanska traka, ću ti ne biti ništa. Jer nima jedna figura da ti radi intermajstore, jete. Sa idejom, jete. Moje pitanje je sledeće, sa idejom, jete. Koja ideja, prijatelju, tog poteza, jete? Ako možda mi objasniš, gričko ovde, prijatelju, da izvedemo nešto, jete, sad ti igraš, jete. Prijatelju, ja ću ovde da izvedem pa zagovorim, to je pešak više za početak. Dobro, dao si kvalitet, prijatelju, jete. Zanimljivo, čovek igra. Pazi, ničim izazvan je čovek dao kvalitet. Dobro, prijatelju. Čekaj, prijatelju, možda tu, jete. Možda tu, prijatelju, ovo će da bude lepa, jete. Ja se šalim, zezam, ali ovo će baš da bude lepa, dobro? Gde si DNS u ti poljevim, pa gde mogu da budem, jete? Izvini, prijatelju, gde mogu da budem, jete? Samo mi reci, prijatelju, gde mogu da budem, jete? Prijatelju, pak mi, uf, G5, brate. Pazi, čovek je odinu G5, sunce ti poljevim, jete. Da li me zezaš, prijatelju, malo me zezaš, prijatelju.
kako ti prijatelj možeš u ovakvoj poziciji da odigraš G5 tu i visiš tu prijatelju? Kako ti prijatelj u ovakvoj poziciji možeš da odigraš G5? Prvi put viđeno, brate. Čak i prijatelju, prvi put viđeno, brate. To pak uzmeš, uzmem ovde i visiš tu, dobro. Konj G3, odigrao čovjek G5, kao da se ništa ne desilo, pa rodni kojet, pa vidiš da sam rodni kojet. Znači vidiš da sam rodni kojet, pazi čovjek dodire G5, pazi da kvalitet svesno, i nikom ništa, pazi nikom ništa. Pa dobro, prijatelj, ako ti tako kažeš. Ako ti tako kažeš, prijatelju, tako neka bude. Prijatelju, da ti kaže dek iskreno, ako ti tako kažeš, tako neka bude. Vidi poziciju, sunce ti poljubim, vidi poziciju, vrati. Tu, hoćeš da ti dam taj kvalitet, prijatelju. Šta misliš, prijatelju, da ti ja dam taj kvalitet, jeti? Ajde, prijatelju, da daću ti taj kvalitet. Što da ti ne dam, dobro? Danas bio poslednji meč, nije. Ja kažem, ovi se ne boji. Ako odigram D5, ima da zagrmim mnogo brzo. Prijatelju, ja i oči tu da uzmiš, jeti. Pojedem topom, naš fintotelom, dobro? Ovi se ne boji. Prijatelju, trebalo bi da mi se bojiš, jeti. Trebalo bi. Jer ću da te vodim na more, sve do Crne Gore. Uf, 2-0 za mene, jeti. Tako je zemljače, jeti. Ide ovo u produžetke, jeti. Pa šta da radim, brate? Znači, treba mi kralj H1 i D5 da ćuštim i da se govorimo, majstore, majstore, pivo, jeti. Hvala ti puno, jeti. Hvala ti puno, zemljače. Hvala ti puno, ne mogu. Ne mogu da odigram, jer sam u masci, jeti. Uf, pojedem sa ovim prijateljom. Pojedem sa ovim prijateljom, ali topom, jeti. Sad imam izbor. Da li ovim, uf, misliš tu prijatelju, baci do kanto, jeti. Skakače 4, jeti. Dobro, prijatelju, jeti. Znaš kako se kaže, dobro, čekaj, stani da se pomerim. Čekaj, prijatelju, sa idejem D5. Mogu pročeti da montiram, dobro, udri ga topom, deki. Jedno sam dobio, jedno izgubio. Tako je, nešto, tako. Si vežba penale, sad ćemo saznamo, prijatelju. Vrlo brzo ćemo da saznamo da li sam vežba, da li nisam i tako dalje, tako dalje. Kad odigram D5. Vidi ovo, brate mili. Vidi šta radi čovek, brate mili. Prijatelju, ja ne znam o čemu se radi ovde. Iskreno, ovo je za rubriku verovali ne šta radi čovek, brate. Pa dobro, prijatelju, ajde igri ti malo, znaš kako se kaže, znaš kako se kaže, prijatelju, C5, ćuštem C5 i baciš kantu ili tu pojedem, ljudi baci gde, a šta topam, što nekom težom figurom, i to što kažeš, prijatelju, zašto da udarim topom, udarit ću ga težom figurom, brate. Neverovatan čovek, brate. Tu i D5, ćuštem i baciš tu đubre, brate. Ne razumem ovog čoveka, pazi, jeti. Pazi da ti kaže, neki kao čovek čoveku. Ne razumem ovog čoveka. Pa sad ću da ga razumem. Nemaš tu šah, vrlo bitna stvar, nemaš tu šah. Nemaš da daš šah. Dobro, sad ti igraš, jeti. Što nisi pojel ovce, jeti. Stavimo da imamo ovce, viš kako stavimo. Pa kako stavimo. Kao punjena omanja paprika. Tu opet, nemaš tu šah. Pretim SH6. Da te matira na sred table, pretim, brate. Ne razumem ovog lika, brate. Ovog lika. Ne, pretiš nešto, prijatelj. Pretim tu mada ti dam, brate. U tikvu zemljuću, nema ništa na silu, uzmi veći čekić, to smo se složili, prijatelj. Nema ništa na silu kod mene, brate, samo čekić uzme macolu, brate, što veću. Tu, prijatelj, us. Us, kako, pojedem tu i pojedem ovde, čak i tu poziciju, znači pojedem. Dobro, znači pojedem. Tu i pojedem ovde, i patiš tu džubre, brate. O tako, prijatelj. Tu i baciš tu kantu, pojedem tu i strčim na vrat i good game se, dobro? Gde nalazim ideje? Stvarno ne znam. I zato nemoj da ideš mojom ulicom, nikada nemoj da ideš. Uzmem tu. Ajde, intermajstore, počni polako da pakuješ ćebem. 2, 4, 5, 2, 4, 6, 7, 8, 10, tako dalje. 2, 4, sad će da bude bar jedno kilo pijunaca više. Pa šta je to sad napravi? Ajde, intermajstore, pakuj se, prijatelju, pakuj se. Neki vežba penale, vidi se, ugasila se lampica, čekaj stani, ko je to rekao, može njemu baci ideje, pa i treba da baci ideje, ne znaš, borba bude ona naša, malo ona. Prijatelj, nemoj da igraš, prijatelj, čekaj stani da namesti frizoricu, idu dvojica, može planirat, ide na more, pakuj se, prijatelj, pakuj se, good game, dobra partija, gospodine, nemoj da se bojiš, neći deki ništa, ko je to rekao, da što je rekao, imaš skoro minut više, plus bonifikacija vremena, prijatelju, plus to je, prijatelju, vidi ovo šta radi, brate. Pojedem ovde, prijatelju, šta ćeš da mi daš, šah, šuh, mat? Daj to da pojedem, brate, ajde. Ajde, pošto tu, dobro, i ovo ću da ti pojedem, i ovo ću da ti pojedem, i baci tu kantu, ajde.
šah će da zaštiti. Pa daj šah, prijatelji. Imao šah, pa da ću da istrčim sa 10 pijena. Nije fair, zbunio se. Nemoj dalje da igraš, prijatelji. Imaš jedan šah da daš. Pomerim se i baci se u kant. I zato nemoj da ideš mojom ulicom. Nikada nemoj da ideš. C5, može C5, može C5, ne može C5. Šta radiš ti, prijatelju, da mi je znati čime si ti baviš u životu, da mi je znati. Tu? Tu? Možda tu, možda ovde. Možda ovde, pa ovde. O, brate, koliko poteza je ti. O, prijatelju, koliko poteza je ti. Čekaj, stani da mu da ti ne dam ništa. Idem po paju, brate. Čekaj, prijatelju, neću ništa ti dam, brate. Izvini, prijatelju, neću ništa ti dam, jete. E, malo ti igraš, hoću tu, idem na vrata. Ajde, Milane, na vrata! Milane, Milane, Milane! Ko je Milan? Čekaj, prijatelju, idem sa trojicom, jete. Samo plafon možda padne, prijatelju. Pa to si upravo, prijatelju. Ovde, prijatelju, samo plafonjerka možda padne, jete. Tu će da uzmiš, jete. Pa uzmi, prijatelju, čekaj da ti svirim jednog Mirka, jete. Čekaj, prijatelju, da ti svirim jednog Mirka, a Bog mi Slavka, eti. Šta radiš ti, prijatelju? Ovo je to svirim jedno Mirka, što da ne, brati. Pa nisi mi ženim brata, ti ne svirim. Šta sad, eti? Šta sad, prijatelju, eti? Tu? Može tu, prijatelju, i dvojce na vrata, eti. Jeli, prijatelju, hoćeš ovde, eti? Ma to ne pratiš, ti smič. Ti to ne pratiš, prijatelju. Češ tu ili tu, izaberi s koje će strane, eti. Izaberi frajera po svojoj meri. Ne znam čemu se nadaš ovde, prijatelju. Izvini, prijatelju, možeš samo da mi objasniš čemu se nadaš ti ovoj poziciji. Da padne plafon, brate, šta je ti? Možda će prijatelju stvarno da padne plafon, jer kao ovde, nekako. Kako je tu i dvojice i milojice, šta sad je ti? Dobro, pretiš nešto ponovo, ne pretiš ništa. Ajde, mali, bit ćeš dama, ajde, maleni, taksi! Ko je tu zvao taksi, je ti? Pojedem ovde, prijatelju, ili ćušnem ovde i taksi. Takni, ne takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavoli, ko je to rekao, čekaj, stani polako, čekaj, stani polako, jete, samo polako, intermajstore, bolje su vati za trofenu žicu, nego za šah, brate, imam pravo da mu kažem, jete, good game, sada.